Veliki pozdrav svim gledocima produkcije Kruna. Danas se nalazimo u Pećincima jer se dešava nešto fenomenalno, a to je svadba Darka Lazića. Posle pesme Moje bivše žene, čovjek je rešio ponovo da se ženi. Ispratili smo i njega, i mladu, i auto, i mladence, i goste, i sve. Tako da u narednim minutima očekujte lepu zabavu. Samo za vas produkcija Kruna, Pećinci i svadba Darka Lazića. Darko, neka srećno i dugovečno, ja imam jedan mali poklon za tebe, neka ovo bude simbol da nakon... Misliš da se ne ženi više? I u svakom smislu, da malo... Znači, dobio sam crveni karton, dobro, ne veze, hvala mi se, lepo je. Želimo ti da bude dugovečno. Lepo, lepo je, lepo je, hvala puno, hvala vam od srca. Kako se osjećaš sada nakon ovog... Kao oženjen čovjek, pa prvi put onako javno misliš. Pa... Kako to izgleda? Vidjet ćemo sutra, ne znam. Ne znam, mislim da... Odmah ne skidaš sa lica. Znaš kako, jako sam emotivan i ovo je za mene nešto sam čekao ceo život. I držimo ovo stop, držimo sa strane pa ću pustiti. Osjećam se jako lepo, naravno fenomenalno i čekamo da prođe cijelo večer lepo. Za sada što se desilo, sve je savršeno. Još samo da unutra budu svi zadovoljni i to je to. Nekako mi se čini da nikad nisi ovoliko plakao kao danas. Nešto imam u oku, izvini. Pa znaš kako, emotivan sam zbog više stvari. A ne pričam sad o tome. I zbog lepih, i zbog nekih tužnijih, malo nebitno. Idemo, život ide dalje. Bitno da smo mi zajedno posle dugo godina ponovo i da smo srećni i da se volimo. Čini mi se da te nekako nikad ovolika energija nije vukla prema jednoj ženskoj osobi. Pa zar tebe ne bi vukla pored ovakve žene? Nemo da se lažemo, čovječe. Kaće, kako si ti osjećaš kada si izgovorila ovo sudbonosno da? Čuli smo i šta je sveštenik rekao u crkvi. Dobro, samo da... jesi ti čula to? Naravno sam čula, stajala sam tu vukala iza tebe. Znači da se pripremim za naslove sutra. Dobro, okej, dobro, okej. To je već otišlo. Ništa, ne kažem, šta je se. Već otišlo. Dobro, nema vesa. Darko, tvoj brat je izjavio, Darko se ženi četvrti puta, prvi put u crkvi. Šta je on time mislio? Nije moj brat izjavio se ženi četvrti puta. Rekao je, hoću ti pustiti. Moj rođeni brat. Nije dobro izbrojao, druže. Nije dobro izbrojao. Veliki pozdrav za Jamesa, evo ga, tu je James stigao. Tega je sprdalo, evo jedno pitanje. Kako? Razlika između zeca i konja. Za koliko je mlada kupljena? Čuli smo da je brat rekao... Pa nemam pojma. Ja ne znam. Kako? Brat je rekao da će da kupi... Mislim da ova mlada ne može se kupiti, da ova mlada nema cijenu. Nema cijenu. Tako je. Znači plaćaš u ratama do kraja života? Pa ja sam platio svojim životom. Da budem samo njen. Šta ćete za medeni mesec? Pa još nismo odlučili gdje ćemo da idemo. Verovatno nismo trebali sada posle svadbe, ali ne možemo zbog posla moga. Tako da ćemo negdje u januaru sigurno, kad se završi sve posle nove godine i posle Božića, otići negdje na medeni mjesec. Verovatno negdje u toplije krajeve, naravno i eto. Darko, ko ti danas najviše nedostaje? Mislim da je to pitanje svima jasno. Ajde. Šta misliš, šta bi ti otac danas rekao? Pa, evo ovako, neću puno pričam o tome, ja ne volim pričam o tome. Šta bi mi rekao, on je Katarinu jako volio i ranije, dok je bio živ i mislim da je on jako srećan da nas on gleda od gore sada i da je ponosan. Da ne plaćaš još mnogo, kaži mi koliko će da traje ovo slavlje, da li će ovo da se slavi? Pa nećemo vidjeti, trebali smo da pravimo dva dana, ali ne možemo stvarno, jer ja da nisam znao da venčanje ovoliko iscrpi čovjeku energiju, tako da večeras negdje do neke 2-3 sata i onda zaista se odmorimo, jer smo mi premoreni, ja sam jutro u 7 sati u 100 ljudi, cijel dan sam na nogama, a i ona isto također, tako da, ono, bit će to 2-3 sigurno, sutra ručak, samo porodica i to je to. Da čujem mladu, malo tvoje utiske. Kako se osjećaš? Prelepo. Prelepo i uzbuđeno jer sam se za njega udala posle toliko godina. Šta si prvo rekao kada si je video, kada si ugledao danas? Nije ništa rekao. Nisam ništa rekao, počeo sam plaćao. Da. Ostao sam bez teksta. Ola je tega ostavila bez teksta. Pa mislim da sam mijenio. Jel imao veću tremu pred svadbu, izvini? Jel ti imali tremu? Pa ja za sigurno jesam. Ja. Ja sam 100% jeo pitanje. A sad ti se opustio, nadamo se? Pa nisam se još opustio dok ne vidim da je sve unutra savršeno, da je sve završeno, da su svi stigli i da su se svi lepo smestili. Mislim, za sad, do sada je bilo ovo crkveno, samo se obavi lepo. Međutim, sam vidim da dosta ljudi imaju da
Ne znam da li su svi lepo smešteni, da li sam nekog zaboravio, opet moram da kažem, ako sam nekog zaboravio da pozovem, da mi to ne zamera, jer ja zaista imam veliki krug ljudi oko sebe, a pravimo svadbu kad je sezona rada i ja sam imao bukvalno 10 dana da organizujem sve, tako da bit će još slavlja, bit će još prilike, Bože zdravlja i dece, i tako da neću nikog zaboraviti sljedeći put. Darko, vidjeli smo da je tu i Lorena, da je srećna i uzbuđena. Sad će, sad će Jana da stigne ako još nije stigla. Pitao bih, kako je rekla se za izvođača, za pevača, uzirom da ste totalno da različite branše, ti držiš fitness treninge, a on peva. Ja... Moram da kažem samo, pa Katarina je pevala pre. Katarina se bavila ovim poslom, pre je fitness. Ali ne, ja, za mene on nije izvođač, pevač, Darko Lazić, za mene je on moj dečko od pre 14 godina i to je to. Ali bit će dosta odsutno od kuće. Ja sam stalno s njim. Opa! Eto, daj mi ono stop, daj ono stop, daj ono stop! To nisi njime poklonila stop. Mislim da je ovo moj stop, mislim da je ovo moj stop najveći. Nadamo se. A recite, kada ste se upoznali u mladosti, da li ste zamišljali ovako venčanje, da li ste mogli zamisliti? Ja jesam. Ja iskreno nisam, jer sam bio previše mlad, ja to moram da priznam. I mlad, i lud, sve to je s godinama. Mislim da smo tada imali ovo, mislim da ne bi do sada bili zajedno, mislim da sad stvarno pravo vreme. I... Pa dobro, mogla sam to nešto. Kad sam ja u pitanju. Darko, su mi rekli da te ona malo smirila, da si se promenio. Ja sam se smirio sam. Ne može mene niko da smiri ako ja neću, zapamti to, niko. Dobro, ali ona je uspjela. Evo, ja sam namazana. Ne mogu ja sa njom, ona je namazana. A je bilo uopšte potrebe za smirivanjem? Kad već pominju to. Da li je uopšte potrebno? Imaš nezgodno pitanje. Ima... Nije, to je fin. Bilo je potrebe, jeste. Pa zašto si fin dečko, čovjek? Pa, eto, baš zato što sam fin dečko. Baš zato. Evo još jednom dokazali smo prva ljubav u zapravo. Istinski, lepo rečeno, zaista. Eto, ljudi, ako još neko ima neko pitanje, mi bi trebali da idemo gore malo. Veliki pozdrav svima. Imate da se poslužite vamo. Koji bi pesmu sad otpeo svoj suprotnik? Sada? Da. Mislim da sad nijednu ne bi peo. Same bolje noge, mora da malo odmori. A koju pesmu? Slavlja? A inače koju pesmu? Jel ti reka ko? Pa da, to je naša pesma. I pričamo iz detinjstva. Pričamo iz detinjstva, to je moja omiljena pesma ceo život, naravno. Ljudi. Hvala puno. Poslužite se, uživajte. Vidjet ćemo se možda malo i kasnije, moramo malo da odmorimo, moramo gore da se spremamo. Hvala. Alekso, uj, dobra. Kao što sam vidjela i ranije, oni se odlično slažu, ide sa njim na nastupima i to mi je nekako pun pogodak za njih dvoje. Poznato je da se na slavljima uvek kolege onako okupi i da zapevaju i sve, pa će to biti slučaj i kod tebe? Pa, ako budu izrazili želju, sa zadovoljstvom ću da zapevam. Češ bi vam zapevala neku novu pesmu? Pa, ako bude orkestar znao da svira, naravno da hoću. Dobro, šta je ono što, recimo, ti voliš kod ovakvih dešavanja? Da li to više druženje ili sam čin? Pa i sam čin, sam čin venčanja, to je nešto prelepo zaista i lepo je kad te neko poštuje i pozove da budeš ovaj deo njegovog slavlja i njegove sreće. Kada ćemo očekivati tvoje venčanje? Pa ja to ne mogu da znam, kad mi ona od ozgo pošalje pravo u ljubav, onda ćemo znati za sada. Sam slobodna i iskreno više ni ne čekam da se pojavi princ, tako da sam digla ruke od toga. Kad se pojavi, pojavio se, eto. Ali kad doćiš na jedno ovako slavlje, ali imaš moment da pogledaš, evo ti se dopada ovako biti ja, jel si zamislila kako bi volao? Vidi, da ti kažem iskreno, jesam, ja sam već izabrala venčanicu. ali 10 Biedermajera sam uhvatila do sad. I to sam odlučila da više ne hvatam, nego uvek mi isprovociraju, zovu me na mikrofon i onda ja moram da se pojavim i da hvatam. Tako da mislim da sad neću hvatiti Biedermajera. Dobro, jedan naš sigurno će biti što srpski običaj, bacanje kozita, ne znam, Darko je sad baš ispuštavao sve običaje. Da li ću ja? Da. Da, idem u Žitorađe, moraju u Žitorađe da dođu po mene, pa onda slavlje gde god budemo dogovorili. Obavezno, ja sam sa juga, kod nas se to praktikuje sve i mislim da moj budući mladoženja mora to da bude ovako javno upućen, potencijalni mladoženja, da bude obavešten, da će biti sve po, da znaš šta ga čeka, da će biti sve po svim običajima. Baš smo bili zajedno u emisiji, kada pa pričao je o sve ovo što već znate, da su oni još od malena se znaju, zapravo njegova prva ljubav od davnina, jel te, i da su se ponovo spojili, i eto, tako, jedna baš lepa priča, iskreno. Da li se ti sećaš svoje prve ljubavi, kad si već to pomenula? Ne sećam se, imam amneziju kako sam se udala. Je li bila neka loša uspomena? Ne, šalim se, samo mislim da nije
iz poštovanja prema mom suprugu možda nije lepo da pričam o nekim bivšim momcima i tako dalje. Čisto zbog toga, inače ništa specijalno. A jeste li ti ljubomorna kada bi on pomenuo možda neku svoju bivšu? Nisam, ne. Više nisam, bila sam haos. Stvarno jesam. Kako si dobro vazišla? Pa poverenje smo stekli jedno drugo godinama, eto, ili ga steknete naravno ili ne, to sve zavisi od partnera i on je u mene stekao i ja u njega, tako da sada zaista nisam sumničava. Jel ne dobiješ nekada onako nagon da uzmeš malo telefon da vidiš šta se dešava? Pa, to sam radila na početku, sve sam kontrolisala, kako je izdržao ne znam, sigurno me voli čim je to sve izdržao. Mislim, ja sad to predstavljam kao da je wow, ali eto, vola sam da bacim pogled, čisto da, bude, da budem sigurna. Sada ne, zaista, ne uzimam, tako, jer ima i drugi telefon, a ja ne znam baš na njemu da se snađem, onda se svao, ne volim da butkam. Moram nekog da pitam ko ima ovaj Samsung da mi malo pokaže kako te trikove, šta tamo sve ima. Ma ne, ja volim sve da znam, ja sam inače control freak, tako da meni, na primjer, u suštini najsuroviju istinu više volim da čujem nego da me neko laže. Iz tog razloga sam ja, nisam ja sad mislila da me on laže, ali eto, htjela sam da proverim da li je ono što priča istina. Tako da, iz tog razloga sam eto, da kažem, proveravala. Vanje, kažu da je brak mač sa dve oštrice, ti sad već imaš određeni staž da možeš da kažeš. Je li bio mač sa dve oštrice u tom slučaju? Ne, nije nikako, ne znam zašto to kažu, ali... To zbog monotonije neke u koje se uđe. Pa, to prerasta u totalno neki drugi odnos, to je neki viši nivo odnosa nekog, kad ne može da vam bude isto na početku veze, kada se skoro pa i ne poznajete, mislim ono nešto basic, da kažem, znate jedno drugom, i onda kada živite sa nekim, kada vidite svaku njegovu emociju, delite s njim, svaku brigu, svaki osmeh, sve, to je onda, što se mene tiče, više nivo veze, pretpostavljam da se zato i zove, i brak, i bračna zajednica, i zajednički život, tako da meni ne deluje kao tako. Meni je za sada lijepo. Jel si imala neki interni dogovor možda sa Darkom, jel bilo dogovora kada se bude ženio da mora da bude tako, tako i tako? Ne, ništa nismo. Da ćeš da ga iznenadiš, da napravite neku šalu iza kulisa, nešto da se smišljali? Ne, nismo, ništa. A jesi li prisustvovala onoj momačkoj večeri koju sam mnogo pisala? Ne, nisam, pa momačko večer. A je bilo i devačko, bila Andrejana Čekić? Zajedničim na muškarstvo šansa. Bilo je bilo zajedničko? Ne, nisam, ne znam za to, mislim da čak možda nisam ni bila u Srbiji. Ne znam da je bilo to kombinovano, što se kaže. Ali sviđa mi se to, lepo je. Ove godine, tačno 10 godina kako smo zajedno, mi podržavamo jedno drugo, volimo jedno drugo, šta više, mislim da smo više ludi jedno za drugim nego što volimo jedno drugo. I to je ono što odlikuje naš brak i našu ljubav. Nisam ljubomoran, ona je predivna, prelepa, još je lepša iznutra nego spolja. Eto, je divno. Kako ste proveli vi ovo leto? Radno sa decom. Deca su uživala, mi smo se trudili da deca uživaju. Ko ih čuva sad dok ste vi na svadbi? Trenutno ih baba čuva. Nadamo se da će uspeti u tom. Jel tako? Lepo. Recimo, na kraju to vezano za Darkovu svadbu. Hoćeš li zapevati? Koju pesmu bi im ti posvetio? Pa evo, malo pre sa vašim kolegama rekao je pesma koja ja volim da pevam na ovakvim događanjima, pogotovo kad su dragi ljudi u pitanju, je pesma Pod sjajem ružičastih zvijezda. I ona je onako puna emocija, znam da je oni vole i vidjet ćemo tamo negde kad zađe sunce daleko, onda je moguće da ćemo se dohvatiti mikrofon. Divno. Hvala ti puno i lep provod. Hvala vama, uživajte danas, hvala. Munjo, koliko ima kila, Munjo? 420, kaže čovjek. 420? Nemoguće, ima 500, su rekli. Koliko ga vrtite već? 8 sati. Pa ćemo da ga probamo malo. Da ga čapnemo? Pa jedem, može, a? Može se jedem. A tanjer nema. Tanjer, pa to... Bravo, Sala, si ti seljak. Još i tanjer, majke. Ima tanjer, Sala. Znači iz ruke, vrate, a? A, to košica. Nećeš valjda? Košica negdje je ova, eto. I, kakav je? Au, dovoljno slan. Ali ne ide bez piva. Ko? Pa to pivo posle.
da je ljubav i tolerancija da je najbitnije i razumevanje između dvoje ljudi i generalno između i u prijateljskoj vezi i u ljubavnoj i u svakoj, tako da to je nešto najbitnije. Ko je neka najlepša iskustva koju pamtiš sa svog venčanja? Sa svog venčanja? Pa možda pre anegdota kad smo svi poskakali na kraju u bazen, tako da to je, ajde, kažemo to. Goli ili? Ne goli, naravno. Mogu li ja vas da snimim? Možeš! Molim vas, znači, ne moraš da ustaneš upati. Evo, ano, okreni se, ja ću da snimim, odmah pošalje, ajde, stani tu. Okreni se vama. Ček. Ajmo ruke gore ti! Bravo! Ja se uvek osjećam kao Madonna i Lady Gaga. Šalim se, ne želim da se osjećam tako, verujem. Zašto? Ovako mi je super. I devoška neka svetska zvezda, sve si lepša. Hvala ti. Šta je to što ti daje neku stranu da sviješ? Daje mi ljubav, daje mi sreća, daje mi mir, spokoj, zadovoljstvo. Ana, nakon što si se ti pojavila na svadbi, Twitter je izgoreo, tamo pišu ovo je ono, ja kad te prebolim mogu i na svadbu da ti dođem. Kao jedna tipična vaga, rekli bismo, jel da? Morate se složiti sa tim, jel da? Eto. Čekaj, Ana, otkud ti večeras ovde? Mnogi su se iznenadili. Pa za mene to, mislim, sa moje tačke gledišta to uopšte nije iznenađenje. Ne treba da bude iznenađenje. Darko i ja imamo ćerku koja je uvek i zauvek na prvom mestu. Darko mene poštuje kao njenu majku. Danijela poštuje kao čoveka koji provodi sa njom bukvalno 100% svoje vreme i onda je to nekako logičan sled celog događaja. Bar nama. A kako mi danas ste ovdje pisalo se da njegova promocija, ne možemo šao što Lorena nije došla, da kao baš biste u nekim dobrim odnosima. A ne, nije. To tačno, ja ne želim da se dete eksponira. Jednostavno mislim da dete nema šta da traži na promocijama i u kafanama i slično. Ovo je naravno, može sačuva i naravno podrazumeva se da će biti ovde. I jednostavno mislim da neke te poslovne stvari ipak treba da sačuvamo je od svega toga i da kada poraste ona odluči da li želi da bude deo i da razgovara sa vama i da je vi slikate ili ne. Dobro, danas ste naravno slikali, ali blurujte njenu facu, molim. Ana, što ti rekao Darku kada smo se sada sreli? Darku sam poželala naravno sve najlepše, on je naravno znao da dolazimo. I bio je u fazonu, u 6:30 je prvi ples, znači kada dolazite, znači, tako da sam mnogo srećna što kao i sve i kao i uvek sve kasni, tako da je to super jer smo i mi zakasnili i onda smo u stvari došli u pravo vreme, jel tako? A šta si želala? Ja Darku uvek želim sreću i radost i puno ljubavi i nadam se da se više nećemo okupljati ovakvim povodom. Da se malo našalim, to sam se za... naše prisustvo. Malo. I više nego dovoljno. Uvek. Na Darka gledaš danas kao prijatelja? Da, apsolutno. Darko i ja smo bili prijatelji, posle je to preraslo u ljubav i u brak, ali mi smo pre svega uvek bili prijatelji i možda bi bilo bolje da je tako i ostalo, ali nema veze, tu smo gde smo mnogo godina kasnije kao prijatelji dalje i što se meni tiče, zauvek će imati prijatelja. Šta si rekla Katarini? Šta si rekla Katarini? Isto to... bolje da je ne savjetujem. Poželjala sam joj puno sreće, naravno, zagrlile smo se, izljubile i ona mi je rekla mnogo mi je drago što ste ovdje, ja sam joj rekla meni je mnogo drago što sam ovdje, zato što mi zaista imamo jednu osobu u našim životima koja je iznad svega i naravno zato prvenstveno će uvijek biti ovako. Kako je Daniel reagovao kada ste odlučili da ćete uopće doći na svadbu? E pa kao što sam rekla malo pre, naravno, Daniel se prvo zezao kad su zvali za svadbu, kao naravno da idemo, mislim, to se podrazumeva da ćemo da idemo, ali kao što sam rekla, to je neki logičan sled događaja, jer Darko je svestan toga da Lorena provodi najviše vremena sa Danielom i sa mnom, naravno Daniela uvek stavljam u koš s sobom, jer smo mi naravno porodica i uvek zajedno, tako da, eto, to je to. Dobro, te pitam, rekao si malo pre da si u dobrim odnosima sa Darkom, a u medijima se povela priča da nisu u dobrim odnosima zbog alimentacije koje ne plaća. Znate kako, Darko i ja sve što imamo da rešavamo, mi rešimo lepo preko suda, a ovako smo onda privatno super,
nema svađe, nema nikakve prke, nema ničega. Ne, mi smo sa sudom završili, tako da, bar se nadam. Kakav je rezultat, iskreno? A to je bilo još prošle godine, tako dajde da pustimo te ovaj... Baja te priča, to ste već pisali. Uvek sam vozila ja. Redko kada. Kako se ne bavite? Stvarno, muzička karijera je išla odlično, voditeljica, sve je išlo odlično. Zašto se baš odustala da... Pa i sada sve ide odlično, tako da je ovo pravi put i za sada ću biti na ovom putu na kome sam, to je da maksimalno vreme provodim sa svojim decom, oni su mali, imaju 2,5 i godinu i po, tako da ovaj, ništa mi neće pobeći, vi ste tu, eto vidite, da ste uvek tu i meni je drago zbog toga i hvala vam zbog toga i eto, uvek ćemo se družiti lepo, a verovatno i nekim poslovnim povodom. Od nas sve može da očekujete. Bilo bi dobro, da. Pa da nisam, ne bih bila ovde. Ovaj, svakako, to je uvek prvi jedini osnov svakog našeg dobrog odnosa je upravo to kako se ko odnosi prema Loreni i kako se ko ponaša sa Lorenom. Katarina je devojka koja apsolutno je sve do sada uradila kako treba i zato je neizmjerno hvala, naravno. Ovaj, to ne mora da bude tako kao što smo svedoci u, nažalost, većini slučajeva, ali eto, mi smo imali sreće. Jel si poznavala ti od ranije sobe? Nisam, ovaj, zaista nisam. Upoznale smo se pa kad su oni počeli da se zabavljaju tada. Ana, Darko hrasno da pije, makar smo tako malo pre čuli, dok je kupovao mladu koja je uticao najviše na njega da prestane da pije. Ah, to morate njega da pitate, ovaj, da li je to tako ili nije, nama će zaista za ovek ostati nepoznanica. Ljubim vas, hvala vam. Ja im smijem da te pitanje nevedano od ovo. Dani, dobroveče. Evo, nisam sigurna da li ste prvi put kod Darka na slavlju, njemu nije prvo slavlje. Da reče svima vama. Ja mi stalno nešto slavimo, ja ne znam. Ja, sa žurka može da počne. Pa ne, kod nas je stalno žurka, mi je, hvala Bogu, ja jako, mislim, svaki dan neka žurka, to mi verite, više mi, još evo, trebalo sam i sa slađom da dođem, on otišao kod najbolje drugarice, ja zovem decu, garem, pa Darko bio kod vas na veselje, kada majda sa mnom, čali mi treba da idemo na pomesto. Sad sam sam ko siroče, možda ste ga ženi večeras, nikad se ne zna. Živela sloboda! Jel hvataš mi da... Samo, idemo gore. A što ne smije da pusti? Ja sam mator čovjek, ja nema više o mene. Jel hvataš Biedermajer? Ne, ja najmanje hvatim Biedermajer, znači to se ono, koliko bi dobio sebi su ono loto. Ne, ne, sama, dosta preterovao, treći put, treća sreća i dosta. Džani, ko luđe vozi, ti ili Darko? Ja i ne vozim, iskreno ti kažem. Ja, pa zašto ne vozi, znači sam ja, da ne kaže, bio lud kao Darko, ali sam isto volao da vozim brzo i isto sam pravio greške, nisam kao on, hvala vam, on je, hvala dragom Bogu, ostao živ. I vidio se, reka, nije za mene volan i imam stvarno kuma koji me vozi i tu ljudi ili burazir ili sinovi. Mislim, ja dovezem auto do, recimo, kao dođem sa sađom, dođem do termijavde auto. I ja samo gledam, gospođo, ključ je vaš i ne vozi sad. Đani, kod vas na slavlju pevači su zadali ozbiljan domaći zadatak kad je provod u pitanju. Pisalo se i pričalo danima. E sad kako je... Pa bilo lepo, najiskrenije, baš mi je drago zbog toga. Ja gdje odim sa ono, volim da se lepo opustim, znaš, ono, gdje ne volim, ne od. Ne ide, brate, mislim, bez obzira koliko kolega mene... Neki još koji su mi dragi, neki ne, da mi nisu dragi, ali ne mogu ni na svako mjesto da odem, ali tu da odem, vodim lepo da se provedem. To će biti izuvanja. A? Izuvanja. A pocipane mi čarapi ovaj. Ti želite se Ingrid? A? Da li ćeš kada se Ingrid? A da vam neka više, te priče, brate, više, ovaj radio, pa i meni ovo što je bilo za Bosnu, ova situacija, ona, kao ja sam nagovorio sina, evo javno kažem pred svima, da Bog da se mojoj deci, mojoj porodici desilo najgore, ako sam pomislio nešto loše o tim ljudima i tamo iz Bosne, ali šta ću ja, narod je takav, ljubomorni na mene, brate, pustili tu ovu priču, stvarno mi krivo, jer ja u Bosnu najviše volim i da pevam. Ja kažem, brate, ljudi sram da vas bude, šta da kažem? A što su ljudi? A brate, tamo nešto, kao moj sin je objavio nešto, a to nije tačno, ja sam rekao, i kao moje maslo, ja sam to uradio, znači,
još jedan put, da Bog da se u mojoj porodici sve to desilo i mojim najbližima, ako sam pomislio da, da takve neke stvari, to mislim, Sara je nara više. Ali dobro, idemo, vedrije teme. Hajde, hajde, hajde. Imali smo mnogo nemenih noći, pa imali smo ranije, neću da imenim, mislim, taj lokal, nešto kako se zove, zove smo ga štala. Kada kažem moja sađa, šta ćeš u tu štalu? Ali mislim, mi smo nekako voljeli tu da ostanemo do, ono, bukvalno, ono, svima se spava, mi tu dođe i policija, tu svi pijemo, kada maj delimo bakši svi, ono, znaš, ono, zezanje je tako, bilo je. A reci nam, evo, Sandra Afrika, bili ste malo u sudu, ona je ipak rekla da... Pa dobro, Sandra... Da došli gdje na jahtu, ću se... Sandra, imam bolju jahtu od Sandre, neka je živi i zdrava, sve najbolje želim u životu, samo neka me ostavi na miru i to je to, ništa ne oči. Nikad sam, niti sam šta loše za njoj izjavio, niti ću izjaviti. Volim je, poštujem što radi, sve najbolje od mene. Čani, Darko malo prijatelj da prestao da pije, kakva je situacija kod tebe? Tako sam ja prestao isto. A dobro, danas smo se oprošteno. A šta ti jedir, pomiti? Jedir, ja se kockam pošto je malo šećer zeza i onda pivo, ja koja sam najviše volio da pijem pivo u životu, e sad se malo, doktor sad kad se bio imao trovanje creva kad se vratio s odmora, bio 5 dana u bolnici, šećer mi baš skočio, mnogo bio veliki. I pita me doktor, gdje piješ Coca-Cola, a ono, sam happy, ko ne pijem Coca-Cola, kao nešto gazirano, ma jo, karam, nešto, kao šta piješ? Ja sad kajem, pa pijem samo pivo, pivo piješ, a koliko piva ti popiješ? Ja sad kad bi mu rekao pijem 5-10 piva, on bi mi rekao nisam normalan. Kao, znaš što treba, jedno pivo je zdravo, kao čaša vina. Ja kajem, pijem 2 paketa svaki dan, a ovo po razviru, i onda kao lagano vince ili mali viski, ono, da pomešam se vodom. A dobro, samo da mi je lepo sam. Sada što je najgore, pao mi šećer. Kada sladio, pojede nešto slatko, kada dobro. Ti sa opet pivo moraš? Ne, kako pivo, ne pivo što dosta. I malo sam viš kako sam... Srećio li se? Ispuvao sam se što bih. Trenirat? Ha? Jel trenirat? Da, svako večer, ono, kada... Znači da sam imam, koliko sam sad imao, 28... Vreme za trenirat? Do 3. Hvala. Došlo neko ludo vrijeme, ovaj 21. vek, bitno je da se ljudi pored ljubavi poštuju, to je danas najbitnije, a ostalo sve dođe. Da budu veseli, srećni, zdravi. Bogo, dovela si liniju do savršenstva? Pa nisam još uvek. Taman sam bila dovela i opet krenem da jedem jer ja mnogo volim da jedem. To je lepo. Sa kim si došla? Videli smo da te neki tamo mlad dečko doveza. Pa mladi, uvek oko mene. Šta si mislio, će neki stariji piletina na žal? Jel futbaler? Nije futbaler, šala na stranu. To je ovaj moj savjetnik. Tvoj savjetnik? Koji ima, da, imam nekoliko njih u timu i kako se dogovorimo, neko me vozi, čeka, čuva i... Pa bome saradnici voze Jaguare, lepe automobile, šta da kažem? Pa ljudi, šta ste mislili? Pa kažu, vidi svadba od 5 miliona, moramo doći do šalim. Bogo, šta ima ovako kod tebe? Kod mene ima sve i svašta. Zrađeš energijom nekome, se zaljubljena? Pa vidi, ja sam zaljubljena u sebe, prvenstveno mog sina. Pa ne znam, dosta radim, dosta obaveza oko deteta, lagano prikupljam neke pesme za album, ali o tom potom, izvinim. Album, znači, pripremaš i ti si... Pa gledaj, ono što sam pripremala onda, pre pandemije, onda smo to sve raskomadali kao singlove. Tako da, meni se i ne žuri, dosta albuma, dosta singlova, karijere, hitova, da bude zdravlje, bit će svega, ja svakako radim. I koji god pesmu da izdam, opet traže... Može li Hej Vuče lopove? Može, seksi biznis. A jesi li danas u redu za Biedermajer? Da li? Da li si u redu za Biedermajer danas? Ne, nisam, ne želim. Hvala, ali dosta. To znači da ne bi nikad više stala. Vidi, nikad ne reci nikad. Ali
ne želim da sekiram roditelje. Neću majko, neću tata. A jesi li svoje partnera odmah upoznavala sa roditeljima ili si nekog... Pa nisam odmah, nego ono kad je trebalo pri svadbu, morala sam. A jesu li imali svoje komentare koji su se kasnije ispostavili možda kao... Pa ne, oni u principu, evo konkretno, već kad moram da spominjem, meni se roditelji zaista ne petljaju u izbore, ni što tiče karijere, oni da se pitaju, verovatno bi pevala one starogradski izvorne sa košuljom, a jedino bio komentar, upoznali su dečka, sve super, Uroš, sve top sportista, dobar dečko, ali bio je samo neki komentar u fazonu, mnogo je mlađi, što će biti kasnije, jer sam ja zrelija i starija od njega, ljudi sve... Ono u njihovo vreme bilo čije, koje familija, ko šta radi i tako dalje. Tako da u principu ja lično ne gledam godine nisu bitne uopšte. Koliko imamo parova, ne na estradi, što su muževi kao zreli i 10 godina stariji, pa opet nije uspelo. A mola, Andrana kuma da dođe među zadnjima, gde to ima, gde si do sadnjima? Pa danas nisam kuma, tako da imam taj luksus da malo zakasnim, malo nam je duže trebalo se spremanje, ali... Ali lepo, oprostit će mi. Hvala ti, hvala ti. Hvala, također. Svi se pitaju što nisi kuma. Da budem kuma kad sam već kuma, kako? Možda kuma još 100 puta, valjda. Ne znam. Ne, može. Molim? Puno sreće, puno ljubavi, puno dece, da traje zauvek i da se vole uvek tako kao sad. Možda li rekti Vidarmajer? Ne, neću. Jeste da sam free, ali ne. Nijedno porodnje se neće, neće ni Sandra Mladenović kaže da ni ona da je dosta Vidarmajera. Eto vidiš, pa vidi, ja sam se udavala već jednom, tako da nema potrebe, možeš ti da voliš i bez toga, tako da neću. Darko malo preko da više ne pije. Kako je uticao najviše na njega da prestane da pije? Laže. Ovo je Aleksandar Mladenović. Tako je. Lažu. Šta ćeš ti da popiješ? Razmišljam još, ali mislim da će večeras da bude neka vodka ili džin. Šta ćeš ti popiješ? Vodka i džin. Šta god budu želeli. Mojte toliko pitati. Dobro, ja samo za kraj, Ana Sević je tu, njen dolazak nas je potpuno iznenadio. Kako ti odnosila sad sa... Okej, odnosim, oskrivo. Postoji neko s kim nisi okej? Postoji. Pa neće ti kažem. Pa zna se to sve već, ovo što mi... Mogu li da uđem, da pijem, da počnem? Može. Ljubim vas. Hvala ljudi, puno.